Deste bre ljudi, evo nas opet u Serbian Gizbil. Ja ću danas da vam pokažem jednu modernu kuću u Minecraftu. Čekaj, što opet pada noć? Pa na početku epizode uvek pada noć. Dobro, ajmo da vidimo šta nam čeka u toj lepoj kući. Pogledajte, znači mi uđemo u jednu lepu sobicu. Evo vidite, znači imamo ovde četiri kamena kao pod, tepih, mislim od vune. Kao zastave od Srbije, tepih ovako boje. Ovdje imamo ploče, malo cveća, prozora. Ja sam odlučio ovako, mislio sam da stavim ovako sve u krug baklje, ali mi to bilo gore malo ružno, pa sam hteo ovako jednu baklju pored vrata i tamo i četiri ovako. A vidimo ovde, znači ovde ništa nemamo, ovde mali prolazić. I onda ovdje vidimo jedan kovčeg koji ne možemo da otvorimo. Ovaj Minecraft ne može da otvara ovaj kovčeg. Ovdje imamo peći, pali gasi. Možemo nešto da pečemo, tako nešto. Ovdje možemo da jedemo lobenica, bundeve, šta god da je. Ovdje vidimo malo čudnu česmu. Moramo se sagnjemo ovako i da peremo ruke ovako. No, to ne mogu sada. Da ne možemo ni jedan Minecraftu da se tako igra, da se sagne. Ovde je mikrotalasna. E, vidite, znači ja sam, nije mi ovo Minecraftu, nemamo ništa kao slično mikrotalasna, sem šporeta. Ajdemo na gornji sprat. Vidite ovde, odmah uvaćemo jednu terasu, pa imam terasu, pa nije baš neka terasa. Bolje gde smo ovo sve to pali gasi veliko. Ovdje vidimo krevet, to je spavaća soba. 100%. Šalim se, ne znači, meni je lično na spavaću sobu zato što drugde nemamo krevet u ovoj kući. Ovdje vidimo opna koja su na otvaranje. Ovdje imamo cveće, pa žuto, crveno, žuto, crveno, žuto, crveno, znači tako je lepo. Ja sam mislio ovako nešto napravio, nisam mogao samo ovdje još jedan cvetić ovako kao ovako, neko sam stavio nešto ovako, nešto lepše ovako i ovako sa druge strane. Ovdje vidimo još jedan prozor i ovdje dva prozora, što kako hoće, dve kocke prozora. Ovdje vidimo isto i kao sa druge strane. E, bili smo na terasi. Ogradica. Epa, evo sada. Ovdje vidimo jednu ogradicu, mnogo lepu. Znate ono, kad mala deca ne mogu da skaču ovako na ogradu ovdje, pa su mala. I onda, ono, znate, kada padnu ovako sve žene. Vidite kako to bilo nekada. Kada mi je bilo ovako, neko dete ovako ođe i palo na glavu, je. Znači krv. Dobro. Ali pogledajte ovo. Znači, sada silazimo dole. Ne, ajdemo gore. Spopinjemo gore plafon, mislim ono se okupatilo. Ovde, kada? Zašto se bre kupaš? Već nije noć. Dobro, ajmo dole. E, pokazao sam kupatilo. Bitno što nemamo ovo česmu. Imamo samo jednu česmu. Što je mnogo glupo. Nema mesta tamo. Pogledajte se do, vidite gde ćemo da se stavimo sada. Opa, vidite gde smo. Vidite, ovde nemamo bakljen, već je lavu. Da nam osvetli. Znači, nisam više imao baklje, pa sam upotrebio lavu. E, evo ga, jedan televizor, jedini. Čekaj, može da lepše ovako, da ne. Nešto ovako da tamo, slično, ne. A daj, kako stavim više? Kako se više stavlja ovo? Ne, nekini televizor. Čekaj, gde je to više? A, da, ka? Čekaj, kako ne mogu da stisnem više? Gde je ovo? Aha, evo ga. A daj, čekaj, kako da stavim ovo?
Čekaj, možda ovako nešto. A, evo ga. Ne, kako evo ga, pa nije evo ga. Čekaj, ovako nešto. A to, čekaj. Ne! Čekaj, to je moguće staviti. Onako nije ni bitno da stavimo, znači ovako lepo je. Ovo neću da to pomenjam, zato vidite zašto. Zato neću da ovaj kamen. Evo te. Ti si bio tu, koliko se sećam. Ajmo koje. Idemo na drugu. Ovde. Znači ovde je malo lepše nego tamo. Nije onaj kamen. Ovako. Što? Ovde možemo skupljati dosta, dosta lave. Ja da sam uzeo i ovaj kamen, zato što ne može da propada lava. Pa sam zato baš uzeo ovaj kamen. Ali drvo je mnogo daleko, pa zato ne može da zagori drvo i da mi zagori cela kuća. Ljudi, još nešto vam nisam pokazao, to je jedini dan. Znači, pogledajte sada, gde ćemo sada da stanemo. Vidjet ćete nešto smešno, mislim baš nije nešto smešno. Propad, vidite kao. Ćao! Znači onda padamo na terasu, pogledajte sad ovo. Padamo na terasu kuće. Mislim na onaj krov plastične kuće. Bravo, vidite kako smo uspeli. Znači nerovatim potezom. Neću ja da opadnem, upadnem. Čekaj. Ajde, ne lavu. Nego ovu propad, šta već, kako se kaže. Ja sam nešto hteo da vam pokažem, nisam obišao celu kuću, to ću sad uradim. Ovo je zastavio ono drvo, sad sam mislio ovako nešto da stavim, ne može se ono iz druge strane. Ovako. Ovdje nisam stavio ni jedan put, ne, kako put, čak prozor. Ovdje je ona terasica, šta god, ne znam. Ono sam uzeo ovako neke baklje, osvetlio sam krov. A vidite kako to izgleda mraku kada je mrak. Evo, pogledajte, vidi kako svetli. Ekstra. Znači, to je nenormalno dobro. Vidite, od ovog prozora se vidi kada. Prokota kada. Čekaj, nisam stavio baklje. A jesam, joj, sad se sećam. Ajmo da stavimo na dan. Ajdemo, čekaj, idemo dole. Da se ne razbijemo, da skačemo na glavu pa se ubijemo. Ajmo ovako. Ljudi, to je bilo to što se tiče ove kuće. Hvala što ste gledali ovaj video. Vidimo se vrlo uskoro. Ćao!